Slava učenika i prosvetnih radnika u Šidskoj opštini obeležena je svečanom akademijom koja je posvećena prvom srpskom arhijepiskopu, prosvetitelju i reformatoru školstva Svetom Savi. U prisustvu velikog broja učenika, prosvetnih radnika, predstavnika lokalne samouprave i sveštenstva, na samom početku usledio je čin osveštanja i lomljenja slavskog kolača. Svetosavsku povelju za postignute uspehe u radu i na takmičenjima ove godine dobilo je 15 učenika osnovnih i srednjih škola sa područja Šidske opštine, kao i 15 prosvetnih radnika. Predsednik opštine Šid, Zoran Semenović, uručio je zaslužnima ovo prestižno priznanje. Pre svega velika mi je čast što je prepoznat trud i rad i da kažem to je jedan zadatak za u buduće da još odgovornije i još bolje radim. Velika mi je čast da je primim i mnogo mi znači, sreća sam mnogo. Šta znači ova nagrada za tebe? Pa zadovoljna sam naravno, ali mislim, ne znam baš šta kažeš šta znači, ali srećan sam. Mogu da budem beskrajno zahvalna celom kolektivu koji je od svih izabrao mene zato što u našem kolektivu ima divnih kolega. Ja zaista ne znam kome bih ovo priznanje dala dalje i zaista nije baš najsrećnija situacija kada jednog izaberu, a ima nas dosta dobrih. Naš učiteljski poziv, hvala Bogu, treba da je svet. Mnogo mi znači prvenstveno zato što sam imala podršku i svojih prijatelja i familije i porodice generalno i nastavnika i njima bih željela posebno da se zahvalim što su mi pomogli da ostvarim ove uspehe koje trenutno imam. I ova povelja mi mnogo znači i jedno veliko hvala svima koji su mi pomogli u tome. Program Kako je Sava postao monah, inspirisan delom Svetog Save koji je svoje sledbenike učio o značaju duhovnog i umnog bogatstva, pripremili su učenici viših razreda osnovne škole Sremski front sa timom nastavnika. Mi smo zadovoljni ako je publika zadovoljna. A pošto smo čuli ove lepe kritike od strane publike na kraju predstave i naše srce je sada puno i nije nam teško što smo ove dve nedelje zaista udaljnički radili. Tekst je bio inspirativan, pružao je mogućnosti glumcima da se istaknu, da ostvare svoje uloge. Zahvaljujući Cvetinu smo dobili ove predivne kostime koje su nas vratile u to doba. Muzikom smo upotpunili, tako da mi smo zadovoljni, a kažem još smo zadovoljni kad vidimo da je i publika zadovoljna i da im se program dopao. U ime dobitnika Svetosavske povelje zahvalila se i Jelena Obradović, nastavnica srpskog jezika, sa porukom da je do sada učinjeno mnogo značajnih koraka u obrazovanju i školstvu, ali se mora pamtiti i poštovati prvi korak Svetog Save. U ime škole Sremski front prisutnima se obratila i školsku slavu čestitala vršilac dužnosti direktora Bojana Lepinjica. Samo želim da im poručim da prate put Svetog Save, da budu ispunjeni verom, ljubavlju i nadom. Svečanost je organizovana uz podršku opštine Šid.